Ovde imamo kako su vršeni rashodi procentualno za prošlu godinu i tu čisto ću da pročitam da se upoznaju ovi što sam malo pre rekao koji nemaju prilike da imaju uvid u ove materijale i to će da bude otprilike to. Znači, Palanka razvoja izvršenje 33,9%, ja ću samo ono gde je malo ekstremno neprirodno u odnosu na neki prosek. Javno preduzeće Palanka sa 34,9%. E sad imamo ovde ustanova sportska organizacija, gradski futbalski klub Jasenica 85%, centar za razvoj sporta i amaterizmu u sportu 98,2%, onda imamo osnovno obrazovanje 38,3%, što smatram da je sramota i da je jako malo, centar za socijalni rad i tako dalje, turistička organizacija 58%, mesne zajednice 38% i tako dalje. Malo sitniji brojevi, pa imam razlog da malo bolje pogledam. E sad imamo ovako pojedinim izvršiocima. Imamo javno preduzeće Palanka, ja stvarno ako mi verite da više i ne znam koliko imam tih Palanki. Razvoj, šta imamo još, stan, ne znam ja već koliko ima tih Palanka, servis, ne znam ja, nije ni bitno, i stvarno više pojma nemam koja šta radi, s obzirom da je to uzimano delatnost davana, krčmljeno na sve strane, ali vidim iz ovoga da prilično troše, bez obzira šta da rade. Javno preduzeće Palanka, ona je realizovala recimo plate sa 82% i sa 90% socijalne doprinose, a u iznosima to je negde oko 25,5 miliona dinara, iako je realizacija samo bila u iznosu od 34,9%. Da je bila u većem iznosu, to bi bili veći iznosi, je li tako? Ali vidim da su platili 2,5 puta u većem iznosu nego što je realizacija budžeta, što zaključuje se, je li tako, možda se izvuče zaključak da to je jednostavno trošenje para, znači samo da prebacujemo za plate, a ukupno u budžetu negde skoro pola budžeta, to sam i prošli put rekao, ide u zarade u plate, što opet nije primeren, to je veliki procenat. A razlog je sada, zaključujete logično zbog čega je to i tako. Znači, taj Palanka, kako rekao smo da se zove, je li tako, javno preduzeće Palanka je potrošeno 69 miliona i 649 dinara sa realizacijom od 34,9%. Zatim imamo Centar za razvoj sporta i amaterizmu u sportu, plate su ime tako i socijalni doprinosi sa 100% iznosom realizovani i to je negde oko 18 miliona, 19 miliona dinara, koliko može da se vidi ovde. Ukupno je ustanova potrošila 56,5 miliona. Zapamtite taj broj pa da saberemo posle s ovim što se stalno insistiram na tome i stvarno je tu veliko trošenje za grad sa ovakvim problemima. Zatim imamo ustanova sportska organizacija Jasenica, gradski futbalski klub, on je sa nekih 69,4, znači 70% realizovao i plate i socijalne doprinose, to je oko 3,5 miliona. E sad ovde mi nešto, samo da vidim gde su one cifre, neke ogromne, evo ovaj, sportske nagrade i stipendije su realizovane sa 93,7% od planiranih 10 miliona, što je otprilike 9,5 miliona. Pa se 9,5 miliona je, ne znam u šta otišlo. Tako da imamo da je tu negde taj klub nas koštao 15 miliona i 571 hiljadu i još nešto dinara tamo. Prihodi po osnovu poreza na zarade očigledno govori da znači opština i dalje je u ekonomskoj krizi i da se plate ne isplaćuju blagovremeno, ne samo u nekim elementima lokalne samuprave, nego i u ovim velikim firmama, kao što su nekad bila Šinska vozila i tako dalje. Pa i tim imamo pad prihoda. Kad je već takav pad prihoda, onda smatram da je ipak moglo da bude i veće uštede u rashodnom delu i možda racionalnije trošenje novca u tom smislu. Naprimjer, strana 14, gde se govori o rashodima, stoji 92% plate, dodaci i naknade, što sve možda i nije u redu, možda i u redu. Nije u redu samo u smislu da se primi ta naknada ovde u upravi, u rukovodstvu i opštinskom veću i tako dalje, u ovoj zgradi, da tako kažemo, a onda kad odemo malo dalje, u preduzećima i ustanovama se kasni početi 5 meseci.
Znači, morate da nađete neki način da se to više ne dešava. Bar po principu morala to nije u redu. Međutim, onda imamo ovde, znači, imamo posle toga ponovo, jako piše, plate, dodaci i naknade, 92%. E, posle imamo naknade u naturi, pa socijalna davanja, pa naknade za zaposlene, pa nagrade, bonuse i ostala primanja. Ponavlja se ono što je do sad bilo, ali u dosta manjem obimu nego pre 3 godine. Ipak to nisu male sredstva. Kad govorim, znači, o racionalnom korišćenju sredstava budžeta, planirano 18 miliona po ovim dodatnim, znači, parametrima je potrošeno 9,5. Možda nije moralo da bude potrošeno 9,5, možda to može i da se u potpunosti ukine ili da bude u nekom, znači, manjem obimu. I onda na kraju, kad pogledate ovu tabelu, dođe poslanički dodatak. To su ove plate odborničke, tako, naknade. I vidite 104,7%. To je kao kad gledate crtani film. Zašto je to crtani film? Zato što ispada da odbornici primaju najviše u strukturi lokalne samouprave, što nije tačno. Jer ovaj mandat ove skupštine je počeo u maju 2012. Danas je šta? Juli 2014. Znači 2 godine, to je znači 25-26 meseci. Evo, ja vam tvrdim, znači da ja kao odbornik od tih 26, daj Bože da sam primio 11, 10 danas. Onih 15 nisam. Pretpostavljam i drugi odbornici. A pojavljuje se ovdje 104%. Šta to može da znači? Može da znači da neki odbornici iz ovog saziva dobijaju naknade brže i više nego što dobijaju neki drugi. Ali pretpostavljam da nije to, da se to ne zna stare naknade po sudskim presudama i tako dalje, pa to onda ide i kamata, pa kad se to sve reklami, onda ispadne da je to ne zna koliko odbornici primaju najviše. A znamo da primamo krajnje neredovno. Predsjedništvo, kolege odbornici, predsjedniče opštine, želim da pre nego što krenemo da radimo s obzirom da je ova prva tačka predloga rebalansa budžeta jedna važna tačka za sve nas. Želim da obavestim Skupštinu da ću podneti ostavku na mesto odbornika Skupštine opštine iz razloga zato što između dve sednice sam dobio rešenje od predsednika opštine na mesto pomoćnika predsednika opštine. S obzirom da pravilnik o radu nalaže da umeđu vremenu ukoliko se lice imenuje za pomoćnika predsednika opštine na prvoj narednoj sednici je u obavezi da podnese ostavku na mesto odbornika Skupštine opštine. Želim samo da kažem i da se zahvalim svim kolegama odbornicima koji smo radili. Najviše mi je drago da od svojih 11 predloga je Skupština jednoglasno usvojila neke predloge koje su bili, a posebno mi je zadovoljstvo na poslednjoj sednici gde sam predložio da je formirana komisija za rešavanje problema u vodovodu i gde ta komisija radi. Ja sam bio prisutan na jednoj sednici i zaista sam oduševljen kako i na koji način ta komisija radi i mislim da će vodovod vrlo brzo na neki način delimično izaći iz problema. Zahvaljujem se svima vama kao odbornik i ponosim ostavku. Da puno tih preduzeća po meni je beznačajno i čak i ne treba ni da postoji, to treba razmišljati kako da se reši tih preduzeća, a to je jedan od načina, kako sam ja rekao, onaj da se napravi jedinstveno preduzeće pa da se iskoristi sve što može i šta treba, ne bi imali situaciju sada ovako kako jeste. Međutim, sada meni interesuje što mi nemamo izveštaj ili da li ćemo da ga imamo za poslovanje javnog preduzeća, komunalnog preduzeća, kako se zove Mikulja. Ono nije otišlo u stečaj, koliko znam da je stečajni postupak obustavljen, za njega nemamo nikakve izveštaje. Pa bi pandam onove što sam ja predložio prošli put, ali ovog puta nemojte mene da ubacujete u komisiju, da se napravi jedna komisija za to preduzeće. Na čelu sa predsjednikom Skupštine, da ne stavljamo iz ove druge koji su u izvršnoj vlasti, nego ove koji su u naredbodavnoj vlasti, da bi posle slušao neko pera kad mu damo zadatak, on ne ispuni, to ću posle da mu kažem šta nije ispunio, i tako dalje, da bude na čelu sa predsjednikom Skupštine ili neko odredio još par ljudi koji će da sagledaju to preduzeće. Pa da ne u situaciju sada imamo to masu ljudi koji su nekad radili na tom čišćenju, mi plaćamo tu 30 i nešto miliona godišnje za nečišćenje ovih naših ulica, ono preduzeće, ne znam sad ni da li ima delatnost, više ne znam ni šta ima, šta nema oduzimano, ali je nekad imalo tu delatnost čišćenja i održavanja ovog grada i s onim metlama su bolje čistili nego ovo sokoćalo što nas košta svaki dan 1000 evra i budemo ujutru 2 sata kad počne s onim da drči tamo i samo diže prašinu.
Tako da bih ja molio ovaj generalno načelno pričam za sva preduzeća da ovo nema veze, znači ovi izveštaji vi možete da ih usvojite i usvojit ćete se, ali to nema veze sa nekim normalnim poslovanjem, sa jednim ozbiljnim radom, ovo je lakrdija od svih tih preduzeća, sem kažem ovog preduzeća sada koje isto bi bilo propašteno i ne znam dok li će da završi ovo što ste planirali, da uzmete delatno svoje, kako zove, Palanka servis pa da prenesete tamo, da zaposlite radnik i njega ćete da potopite. Znači u sekundi, čim bude se tu uradilo ili ako se bude uradilo, ali tražim da bude i izveštaj, znači za javno preduzeće, odnosno komunalno preduzeće Mikulja i da se formira komisija da vidi šta će sa tim preduzećem. Ono ne može da ode u stečaj, kao što ste videli, ja mislim da li to konačno, da li nije, ne znam. Ali to već godinama traje, gomilaju se dugo i zadnji put kad smo pričali pre možda manje od godine dana ili godine, ne znam ja, ono je imalo duga preko 100 miliona. Pazite sad, zamislite koliko ima, oni ljudi će da tuže za plate, oni nisu ostali bez posla i tako dalje. Tamo kad se ona zgrada pogleda, ono je štrava, ja ne znam da li ono je njihova zgrada, čija je, znači ništa, ni sa čim ne funkcioniše. Na povodom ove tačke dnevnog reda, ja samo moram da kažem, evo prvo da ono što je Skupština informirala ovu komisiju, da ona svakako da je dobro radila svoj posao tamo gde je otišla u jedno jako lošem stanju kad je naše preduzeće javno vodovod u pitanju. Htio sam da kažem jednu drugu stvar, da upravo i komisija taj deo posla koji je radila i naš budžet što je planirao, da smo mi nažalost pogođeni ovom poplavom, a pogotovo što je i to javno preduzeće pogođeno, da smo zaista u nekim pričama, evo Boško je malo pre to govorio, da nekih 3 miliona tada smo pričali za tih mesec dana, da smo ipak uspjeli 4 miliona, da smo sa tim starim dugovima, kad govorimo znači oko duga opštine, naravno tu se misli na, evo juče na predškolsku ustanovu, bazen i opštinu gde smo prebacili 2 miliona i uglavnom te stare dugove, znači plaćemo. Ono što svakako nije dovoljno, a to je sve kad saberemo investicije od početka godine, dug za vodu i ajde i pomoć sindikatu vodovod je dobio nekde oko 7 miliona, to nisu male pare, ali svakako da su daleko od onog i što je budžet planirao i da u narednom periodu svakako da nam je upravo i na osnovu zaključka i ove komisije i predsednik opštine pričali smo, ajde i mi, taj izvršni deo da kažemo da svakako da je vodovod prioritet u, da kažem tako, u ovom narednom periodu. Ponovno to malo pravi, ja ću da iskoristim priliku kad je bolnica u pitanju, da smo pričali, prisustvovao sam malo na tim komisijama, obzirom da sam tamo predsednik bar za sada upravnog odbora. Nastali dug je tamo 6,5 miliona, znači on je mali i neće moći sigurno tako lako da bude realizovan, ali svakako se zalažem kad je ministarstvo u pitanju, obzirom da ta sredstva dolaze iz ministarstva i za materijalne troškove i sa direktorom bolnice, gospodinom Jovanovićem, smo pričali da prioritet u svim tim materijalnim troškovima je baš su troškovi za vodu, obzirom da bolnica je onako u tom povlašenom delu kad je cena po kubiku vode i da će to da bude prioritet. Samo da kažem da aktuelni dug od nove godine uglavnom pokušava da se prati, obzirom da je zaduženje negde za 6 meseci do 2 miliona, oko 1.300.000 je plaćeno i svakako da u ovom narednom periodu i bolnica će da ima u vidu kad su materijalni troškovi pored ostalog da vodovod bude... Znate kako, sad smo razmatrali ovaj rebalans budžeta koji se tiče poljoprivrede. Ali očigledno ćemo morati da imamo još jedan rebalans koji se tiče vodovoda za 2014. godinu. Zato što su te obaveze velike, jesu one rešene na neki način, na primjer porezni doprinosi smanjeni sa 78 miliona na 44, pa su dati u rebalansu. Obaveze po osnovu zahvaćenih voda su 30 nešto miliona, pisan je zahtev da se to otpiše u celosti zbog poplave ili da se bar prepolovi, a ostalo je da bude data u reprogramu. Dugovi za struju, enormni koji su pominjani malo pre, da ne ponavljam, i to je u toku verovatno rešavanja, to najviše znaju predsednik opštine i zamenik predsednika od tamo nego ja, znači dug za struju, i to će verovatno biti na neki način rešeno na putem višegodišnjeg reprograma. Ali sve to kad se stavi stavka po stavka, vodovod ne može da finansira iz tekućih prihoda. Zato sam ja prošli put rekao na sednici stoji tamo u zapisniku da svaki budžet opštine naredni treba da bude projektovan tako da oko 7% budžeta bude predviđeno za vodosnabdevanje i troškove vodosnabdevanja. I to je suština stvari i mi ne možemo da pobegnemo od toga. Dragi odbornici, ja bih zamolio
drage prijatelji Srpske napredne stranke, bez obzira, nećemo da ulazimo i da ih krijemo zbog toga što su za tri meseca samo koliko su bili na vlasti zaposlili 12 ljudi u vodovodu, što je više nego prethodni 15 godina unazad. Zbog toga su morali da izađu iz vlasti, naravno, jer nisu savjesno radili u tom preduzeću. Ti ljudi su ostali, tih 12 ljudi što ste zaposlili na poslu, nije to stvarno, to je tačno. Evo ga direktor ovde voda, 12 ljudi je zapošljeno u tom vremenskom periodu, ali nema veze, nećemo uopšte da ulazimo u to. I treba ljudi da radi, trebaju da se zapošljavaju, nego trebali bi da pogledamo da nam vi pomognete, pošto vi imate sve institucije u ovoj državi, vi se pitate za sve, sem što je javni dug 70% BDP-a, sem što se poskupljuje struja, sem što je poskupeo gaz, sem što su plate manje 10%, sem što su penzije manje 6%, sem što ćete doneti najgori zakon o radu u istoriji bilo koje evropske države, tako zakon postoje možda samo u Africi, da date vaš učešće. Evo ja sam juče kao predsednik opštine, direktor vodovoda znao obezbedio 2 miliona dinara, ne od republičkih organa, već od privatnih lica i od sponzora, 2 miliona dinara da lično meni, da pomognemo vodovodu sa 2 miliona. SPS je uspeo preko svoje ministarke da obezbede 34 miliona za komasaciju poljoprivrednog zemljišta, a mi smo toliko nebitni, mi iz DS-a i SPS, niko se ništa ne pita. Dolazi nam utorak gospođa Clark, koja je šefica UNDP-a, koja je zamenica Ban Ki-moona, koja će nam sigurno donirati 50.000 evra, to su sve naše zasluge i sposobnost nas koji smo urgirali da gospođa pre svega dođe, ovo je njena prva zvanična poseta u Srbiji, bez obzira što se opet neki vaši iz vlade najavljuju da hoće da dođu da se slikaju, nema veze neka dođu kad oni nisu mogli da je dovedu u Srbiju, evo uspelo rukovodstvo opštine Smederevska Palanka, da im pokažemo, ipak imamo iskustvo u tome kako se dovode strane investicije. I molim vas, stvarno, evo mi smo uradili to, SPS uradio ovo za poljoprivredu, pa dajte vi nešto, bar jedan jedini dinar. Meni je vaš premijer, koji čujem da drži reč, ali nisam video da drži reč, obećao pred 15 predsednika opštine da će za dva dana 10 miliona u Palanku. Ta dva dana su prošla pre 15 dana. Pa pošto znam da ste jako bliski sa premijerom, čujete, on se savjetuje sa vama, verovatno zbog toga i ovako jeste ekonomska politika, što ga vi savjetujete, da probate da mu objasnite da ispuni ono što je rekao. Ili ako on to neće da donesete kao najmoćnija partija u državi, bar jedan jedini dinar. I da tako mi kažemo, bravo, hvala, uzeli ste učešće, svaka čas, jedan jedini dinar. Ne mora ovo što je SPS, oni su bezobrazni, 34 miliona, to je mnogo, mi ne znam kako će to ni da primimo. Tako da ne morate baš toliko, bar dva dinara. Evo, bar dva miliona, evo ja sam s pozicija ništa, dva miliona, o SPS-u neće, oni su 34, to je mnogo. Ali vi bar milion jedan, eto, da se ugledate na nas što nismo u vladi, nemamo nikoga, bar jedan jedini milion da donesete za naše građane, a ne samo da pričate. Ok, mi nismo u vladi, vi jeste SPS. Oni ljudi donoše 34 miliona za poljoprivredu i ništa. Pa dajte ljudi, bar jedan jedini dinar donesite u bilo kojoj sferi, a ne samo da pričate i da kritikujete s ove govornice, a vaš efekat nula. Bili ste u vlasti 4 meseca, šta ste uradili? Takođe ništa. Nismo isto imali, ne možete vi da kažete da smo mi na vlasti. Bili ste na vlasti, niko živi nije došao u našu opštinu, samo smo imali probleme zbog vas i nijedan jedini dinar niste doneli. I Demokratska stranka dok je bila na vlasti, evo ga bulevar 60 miliona. Izvinite, svaka partija koja je na vlasti na Republici donele nešto, i mi SPS, ajde da vidimo vas, pokažite se lepo konkretno. Mi ne koštamo ništa, ne valjamo ništa, sve su lopovi u DS-u i u SPS-u, svim partijama, vi ste idealni, svaka čast pošteno, tako su rekli građani izbora. Pa te donesite bar jedan jedini dinar ovde. Ne veze, ja spremio sam 100 dinara da dam za, evo, moja pomoć, potpredsjednik, izvolite, da izbijemo od dače, a Duda kaže da više nismo dali ni dinar. Tako. Polako, poslaću preko ministarstva, ali oni uzmu pola, pa ne smem. Izvinjavam se, preko opštine oni uzmu pola, to sam mislio, šta sam rekao, ali nije bitno. Otišli su mi na neke druge teme. Drugo, da se to radi, da se donosile pare, kako pričate, ja ne sporim, neću da ulazim u to, da li je donato 60, 30 miliona, pa vi ste za to plaćeni da to donosite. Ali sada da mi kažete, pa odakle ovoliki dug onda, jesmo ga mi napravili ili ga je neko drugi napravio? Ovi što su doneli ovolike pare, a dug od milijardu, ne znam ja,
Sad čiji su, pogledat ćemo to lako da izanaliziramo, to nije problem nikakav, iako je od njega, on je bio tad naš. Tako da, a i nikog to ne abolira. Vi znate, kad se tiče tih zapošljavanja, stvarno da sam ja tu jako rigorozan i da ja nikad ne gledam ko je koji, nego ko je dobar, ko nije dobar. To je moja stara priča. Da idemo tamo dalje, da se ne raspravljamo, problemi su veliki. Nemoj da se sad vi izvlačite, napadate nas, napad je najbolja odbrana. Ovo sve što je ovde nastalo, ovaj dug od milijardu i koliko je, ne znam više da li milijardu i po dve, pojma nemam, ali preko milijarde je garantovano. To nismo mi napravili, to je napravio neku, evo malo pre sam čitao, od 2006. godine pa do sad koliko ima, to je nekih 8 godina. Pre toga šta je bilo, ja znam druge opštine jesu u lošem stanju, ali ne u ovakvom, znam i opštine koje su i sasvim solidne. Međutim, nisam izašao zbog toga da pričam, nego da ne ostane nedorečeno kad se tiče zapošljavanja u vodovodu. Neki dan kad smo bili na tom sastanku u vodovodu, direktor vodovoda je tražio sam da mi odštampa listu ljudi koji su zaposleni u tih 74 dana. Pošto ja ne poznajem te ljude, samo sam jednog prepoznao koji je sa liste Srpske napredne stranke, koji je bio jedan bio zaposlen na 2-3 meseca, koliko je to trajalo i posle otpušten, iz kojih razloga opet, ja to ne znam, ja nisam bio tad učesnik u vlasti, ali svi ostalih 8, čini se da je 9 na listi ako se ne varam, znači jedan je iz Srpske napredne stranke koji je bio na određeno vreme zaposlen, a oni ostali 8 su iz druge stranke. Iz koje? Pa ja ne znam iz koje, ali iz naše nije. Možda i znam, ali neću da vam kažem, znate li to dobro. Ali nije i Srpske napredne stranke, što znači da je to neistina i laž. Možda ste rekli da je ukupno u nekoj drugi, laška se odnosi da je i Srpske napredne stranke. To očigledno nije i to tvrdim odgovorno. Nemam listu kod sebe, da sam znao, poneo bi je tamo, mi je ostalo ono materijalu kad radimo probleme u vodovodu, ja stražio i Miki je stavio i pečat i potpis, a doneću na sledeću skupštinu, a mogu i da stavim na fejs ako hoćete, pa da pročitate, pa gledajte čiji su. Ja se izvinjavam, ali gospodine Đuriću, nisam slučajno pitao ono koliko će traje ona komasacija, 3 godine. Lepo ovo što predsjednik kaže, dobili ste 34 miliona. Pa vi ste mnogo para dobili tako koje ste poslove započeli, ali nikad ih niste završili. Nikad. Nećete ni tu komasaciju za 3 godine da završite, predsjedniče. Jer vama je lep početak, uvek vam je lep. Jer imate za vas i ono, a šta ostavite narodu, to treba da se zamislite. Tako vam je lepo bilo i kad ste uzimali kredite, kad ste uradili ovu famoznu ulicu ovde koja je ispucao beton za 2 godine, 3, gde niste uradili vodovodnu mrežu ispod tog betona da ćemo morati da lupamo zato što je stara mreža i ono. To je, predsjedniče, vaše što ste vi nas unazadili da mi za 15-20 godina ovaj grad neće moći da se izvuče. I nemojte da pričate, vi ste dovukli pare. Dovukli ste pare od vas, ali ste i dali vašoj stranci mnogo para. A mi to ne želimo, nismo ni na vlasti, a ne želimo i ako budemo na vlasti, da dajemo iz lokalne samouprave, da dajemo u vrh stranke i to. A šta ste uradili sa Doma armije, šta ste uradili sa parkingom i garažama, to ste sami prikazali da ste tu u gubitku. Sami ste prikazali, predsjedniče, a doći će to verovatno na red sve i vaši postupci i radovi vaši.